Шопіо не западала, є, є, біла, празна, глава, дідарі, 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 дідарі.
група. Umjesto publike, oni su izrazili želju aplauzom. Evo ovako zvanično, zvonim još jedan opus. Sastavu, verovatno ne od juče, prekjuče i prošle godine. Pa kako bih vam rekli, jedno 30-ta godina. Mi smo zaista počeli jako davno. Sada smo baš sedjeli iza, što se to popularno kaže, stage-a. I gledale ove devojke i baš smo komentarisale pomalo i sa setom, da se ne lažemo. Bože, nismo nekad tako bile. Dakle, jeste to bilo pre 25-30 godina. I tada smo onako radile baš žestoko, kako bi se to reklo, i jako puno, i jako dobro, i trudile smo se da to bude kvalitetno, a verujem da tako i jeste bilo. I naravno, kako već život ide, a mi smo iz malog mesta, pa nekako i studije, pa odemo u veće gradove, tako se i razvodila ta priča, ali smo se sastale pre 3 godine, to je bilo simbolično sastajanje, tako da kažem, zato što je naše kulturno-umetničko društvo Džido iz Bečeja slavilo 30 godina, a mi smo bile deo tog društva. Tada smo se sastali i tada je negde pao neki onako, ajde da kažem, lakonski dogovor, ako iskrsne prilika, da ćemo se sastati, da smo sve vrlo raspoloženi i zato smo vam posebno zahvalne, jer ovo je upravo ta prilika i jako nam je drago što smo baš ovde večeras sa vama, jako je lep ambijent i jako je lep povod. Sve ukupno, a za nas pogotovo, zato što eto, to je negde prekretnica i ovaj naš današnji nastup je, ja verujem, vetar u leđa nama. Apsolutno.
Čuli smo izvorni melos Vojvodina, čak ste došli i do Hercegovine, je li tako? Šta se nalazi na repertoaru još? Nalazi se jako puno toga. Dakle, ja bih rekla, ajde da kažem, kod nas da prostite sve ex-Jugoslavija, u stvari svi ti, jel, sve te današnje države. Sad mi je jasno zašto su ex-devojke. Bukvalno smo pokrivali, još uvijek pokrivamo celu teritoriju, ne damo se i dalje pokrivamo, makar pevački, ali je tu, boga mi, i Mokranjac, jedan vrlo ozbiljan repertoar, a sa druge strane su tu i ciganske ili romske, da se izrazim politički korektno. Tako da bude i efektno i, mislim, bukvalno svega imamo. Što se tiče repertoara. I repertoara, ja bih dodao. Tri tačke, nastavljamo uskoro, nadam se još ove godine, ako ne, iduće godine. Dakle, pevačka grupa, ex-devojke iz Bečeja. Hvala vam.